Dobar dan, da vas pozdravim. Kao prvo, pa evo imamo priliku da drugi put se sastavimo sa sudovom i mogu da kažem da za razliku od prošle godine nema nekih velikih promjena što se tiče samog tima. Dosta igrača je nastupalo prošle godine, s tim da sigurno ovi ostali igrači koji su u rosteru sudove su sigurno kvalitetni i sama činjenica da su i prošle godine bili prvaci svoje zemlje. Dosta govori o tome o koliko je klub organizovan i sigurno u ovom trenutku su jedan tim koji apsolutno mogu da kažem vlada litvanskim fudbalom. Što se tiče nas, sigurno u ovom trenutku znate i sami da vrednosno smo se pripremali za ovo vreme koliko smo zajedno, od kako smo počeli pripreme. Sigurno nije tajna da je nama ova prva takmičarska utakmica, sa druge strane igramo protiv ekipe koja je u full takmičarskom ritmu. Sigurno sa nekim, sa dobrim rezultatima između sebe i sigurno ćete mi postaviti pitanje koja je razlika između sudove prošle godine i ove godine. Mislim da je sudova mnogo bolja, s obzirom da imaju istog trenera i napomenuo sam da imaju dosta igrača koji su igrali prošle godine sa dolaskom još dobrih igrača koji su pojačali sigurno konkurenciju. Smatram da je sigurno sudova mnogo bolja ekipa takmičarski nego što je bila prošle godine. U svakom slučaju očekuje nas jako teška utakmica, tako da nadam se da smo se pripremili na najbolji mogući način za sutrašnju utakmicu. Pa dobro, ne mogu da kažem, imamo dosta igrača koji su došli u zimskom prelaznom roku. U svakom slučaju, da li smo možda jači ili slabiji, ne bih mogao da vam odgovorim na to pitanje. Iz razloga da uvek smatram da imam dobar tim, tako da mislim da bi to bio odgovor na moje pitanje. Pa ja ne gledam na to, ja sam trener i svaki igrač koji je otišao, on je otišao. Ja razmišljam o sadašnjim mojim igračima koji su, tako da ne mogu da žalim, niti imam vremena da žalim za nekim igračem koji je otišao. Jednostavno, to je tako u fudbalu. Pokušavam da se fokusiram na igrače koji imaju i uvek mislim da je ovi igrači koji su došli su i uvek verujem da su bolji nego oni što su bili. Pa vidite, poveo sam sve igrače koji su registrovani, koji su licencirani, tako da sigurno oni treba polako da se integrišu u ono što hoćemo, u našu filozofiju i vidjet ćemo da li će neko od njih biti korišćen sutra, možda hoće, možda neće. Ali u svakom slučaju želim da budemo kompaktni, da budemo svi zajedno i u svakom slučaju nemamo baš puno vremena da možemo da imamo taj komotitet da nisu sa nama, a sa neke druge strane voleo bi da što pre prihvate principe i šta je to i da vide i pripremu utakmice i sve ono što prateće ide pre jedne utakmice. Ja uvek imam dilemu, tako da u principu imam neke konture onoga što hoćemo sutra, ali u svakom slučaju ja uvek kažem imam puno vremena, sve nepredviđeno, tako da ne znamo šta do sutra već može da se promeni. Pa dobro, ja sam rekao i u najavi ove utakmice da ovdje imamo jednu bivšu Jugoslaviju malom, što bi se reklo, to su internacionalci koji su iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, takođe ima i naših igrača, Živanović, takođe Mali Čađenović. Pa pazite, s obzirom da dosta njih igra za sudovu, pokazuje da i da su tu već, da kažem, sigurno igrali protiv nas i prošle godine. Opet, znate da naši igrači sa naših prostora bivše Jugoslavije su to jako dobri kvalitetni igrači. Sigurno u svakom slučaju mislim da je sudova jedna ekipa od internacionalaca, jako dobrih igrača, sa druge strane najboljih litvanskih igrača koji postoje. Tako da
Moram napomenuti sa jednim jako disciplinovanim i dobrim trenerom koji je dosta ostavio dobar trag i u Kazahstanu, tako da je ekipa koja je mnogo, mnogo bolja nego što je bila prošle godine. U svakom slučaju, to samo pokazuje kvalitet i filozofiju samog kluba i kao veličinu kluba, jer opet susrećemo se sa skoro istim sastavom, otprilike vrlo malih nekih promjena imaju u odnosu na prošlu godinu, što znači da je jedan stabilan klub. Pa dobro, ja ne mogu da kažem da nisam bio ja zadovoljan i ostalim utakmicama. U svakom slučaju, ono što je velika razlika i drastična, to je utakmica gde igrate utakmicu jednu koja, opet, kako god da uzmemo, bez obzira što je to Zenit, to je prijateljska jedna utakmica i igrala se po vremenu i sami znate kakvom. Tako da, sigurno je ovo sasvim drugačija utakmica i mislim da ono što sam hteo da vidim i ono što smo radili u dosta velikoj meri smo odradili. A opet, sa druge strane, ovo je sasvim jedna druga utakmica, jer ovo već imate na početku jula i prva zvanična utakmica, tako je bilo i prošle godine i pretprošle, da je zvanično bude utakmica koja je od velikog značaja i koja je utakmica evropska. Tako da, jako je teško to uopšte možete da sumirate kad izaćete iz jednog pripremnog perioda, da imate baš zvaničnu utakmicu da bude evropska, ali šta da radimo, to je tako. Tako da, kažem opet, nadam se da ćemo se sutra predstaviti u dobrom svetu. Mislim da je ovde su jako dobri uslovi, tako da verovatno se očekuje isto ovako vreme, kišovito, malo hladnije, tako da, pa dobro, znate kako je kad igramo jednom, to su uslovi gde možda je fudbal zato i lep, jednom igrate na plus 40, jednom igrate na 15 stepeni, kiša, sunce, moramo da se prilagodimo svim uslovima.